želim da saopštim sledeće novine. I ovog puta država Srbija u nedelju organizuje preventivne preglede. Tema je štitna žlezda. Iako smo više puta radili štitnu žlezdu, uočen je problem da je ta patologija u porastu i da je potrebno građanima da van redovne procedure dodatno obrate pažnju na štitnu žlezdu. Tako da pozivamo građane koji se do sada nisu pregledali na prethodnim preventivnim pregledima i koji nisu sagledani u redovnoj proceduri, da iskoriste ovaj termin u nedelju i da dođu u prostorijama opšte bolnice Pirot, gde će biti organizovani ovi pregled. Šta se planira? Planira se znači pregled endokrinologa koji će po potrebi indikovati hormone, štitne žlezde i druge analize. Zatim planira se ultrazvučni pregled štitne žlezde. Planira se merenje krvnog pritiska EKG, krvna slika i glikemija. Otprilike te usluge će biti na raspolaganju našim sugrađanima. Tako da ih pozivamo da dođu i da iskoriste ovu mogućnost van redovne procedure. Želim samo da naglasim još jednom da ljudi koji su se do sada pregledavali na prethodnim pregledima nema potrebe da dolaze, jer za par meseci se ništa neće desiti u smislu da se njihova bolest ili pogorša ili pojavi. Već da damo šansu da ljudi koji se do sada nisu pregledali dođu i iskoriste ovu mogućnost. Još jednom, država daje akcenat preventivnim pregledima i naglašava značaj prevencije u odnosu na našu kompletnu situaciju što se tiče kurativne medicine. Ipak je mnogo jeftinije baviti se prevencijom nego baviti se lečenjem i komplikacijama.